Britanski premijer Boris Johnson pozitivan je na koronavirus. Rekao je da je dobio blage simptome, uključujući temperaturu i kašalj, ali da će vladu nastaviti da vodi preko videokonferencija dok traje borba protiv virusa. O tome koliko se situacija u Velikoj Britaniji promenila u odnosu na početak pandemije, čućemo od Danice Ilić, dopisnice N1 iz Londona. Danice, dobro jutro. Poslednji put kad si se javila, rekla si nam da je neki zvanični stav da je u redu da se ljudi razbole, da tako se stiče imunitet, nije bilo ni nekih posebnih restrikcija. Kakva je situacija danas? Potpuno se promenila strategija britanske vlade. Naravno, bilo je mnogo kontroverze u vezi sa strategijom takozvanog strategijom stvaranja imuniteta stada ili krda. Vlada i sam Boris Johnson i njegovi ministri, uključujući i ministra zdravlja, pokušali su na sve načine da demantuju da je tako nešto postojalo. Međutim, ovde u medijima koji su raznovrsni, kojih ima mnogo, gde ima i mnogo profesionalnih, ozbiljnih istraživačkih medija i ostalih, izašli su dokazi kako su ne samo savjetnici vlade, već i ministri zapravo išli na tu strategiju. Naravno, jako brzo, s obzirom da su kritike na račun britanske vlade stigle i od Svetske zdravstvene organizacije, koja je rekla da znalo se kakva je strategija Svetske zdravstvene organizacije, prosto upozorila vladu u Londonu da ne prati njene uputstva. Dakle, nakon svih tih kritika, Johnson i cela vlada menjaju strategiju. I mi primećujemo jedan potpuni, da kažem, obrat. Znači, uvele su se stroge mere kretanja, okupljanja. Mi nismo kao, nemamo policijski čas kao što je recimo u Srbiji. Međutim, ja sam sinoć imala priliku da prođem uveče od između 7 i 8 kroz London, koji je svetska metropola. Bez policijskog časa nema ljudi na ulicama. Naravno, prodavnice su otvorene i vidite kako ljudi stoje u redu, disciplinovani, sa maskama, rukavicama na rukama, većina. Dakle, ima i onih koji to ne rade i ne nose. Dakle, ali čak i bez uvođenja policijskog časa, ljudi ovde su shvatili da je situacija ozbiljna. Imamo to pismo koje treba da stigne i koje je poslato na 30 miliona domaćinstava u Velikoj Britaniji. Kao što smo čuli u vestima, premijer je rekao da svi znamo da mora da nam bude teže pre nego što bude bolje. I očekuje se da će on još pooštriti mere. Ono što je interesantno, danas vidimo u Observeru, naravno, istraživanje javnog mnjenja koje podržava uvođenje strožijih mera. Čak 92% ljudi smatra da je dobro što je Boris Johnson i vlada nakon nekog vremena, dakle nakon tog, da kažem, pogrešnog starta u načinu na koji je reagovao na krizu, podržava što je uvođenje stroge mere i čak preko 50% ispitanika smatra da bi trebalo da mere zabrane okupljanja i tako dalje, da budu još strožije. Koliko u ovom trenutku Britanci veruju svom premijeru Borisu Johnsonu, da li se i posle slanja pisama domaćinstvima u Britaniji on oglašavao? Ta pisma su najavljena, dakle, treba tek da stignu, znači juče ovaj najavio. I znate, ovde postoji taj jedan princip gde vi zvanično dobijete pismo, premijer se obrati i postoji nekakav, da kažem, red. Interesantno je da popularnost premijera raste. Dakle, i pored toga što nije se snašao, jednostavno nije odreagovao kako treba, veliki je broj kritika upućen na njegov račun. Recimo, juče, znate, vodeći medicinski časopis Lancet je juče objavio takav tekst oštrih kritika, jer je intervjuisao i razgovarao sa lekarima, medicinskim sestrama i osobljem u NHS-u, zdravstvenom sistemu. Mnogi od njih kažu da kada jednom prođe kriza će tražiti da svi kompletno podnesu ostavke. O čemu se zapravo radi? Zdravstveni sistem, zbog naravno desetogodišnjih mera štednje, koja je vlada konzervativaca još od finansijske krize 2008. i 2009. gurala, jednostavno je pod velikim, da kažem, opterećenjem. Nema dovoljnog broja kreveta, ne može da izdrži ovakvu epidemiju, kakva je epidemija sa COVID-19. Naravno, čuli smo da i veliki broj radnika u zdravstvu
Jednostavno nije imao ni maske, ni rukavice, ni zaštitnu opremu, nema respiratora. Sada sve izlazi na videlo koliko je zapravo situacija u zdravstvenom sistemu Velike Britanije teška. Ali sve to, kažem, izmerili smo da ipak popularnost premijera raste. A i ako se setimo rezultata iz decembra 2019. očigledno da je Boris Johnson Britancima simpatičan. Danice, i princ Charles je testiran pozitivno na koronavirus. Kakvog je to odjeka imalo u javnosti? Interesantno je, s obzirom da ja posmatram i britanske medije, naravno pratim ono što se događa u Srbiji, interesantno je da ovde novinari i mediji, sad onako generalizujem, ali zapravo osim tabloida, naravno, koji izveštavaju i stavljaju princa Charlesa, Williama, Meghan i uopšte članove kraljicu kad god mogu na svoje naslovne strane, jer to je ono što prodaje novine. Dakle, za razliku od tih tabloida, njih uopšte neću ovde da govorimo o njima. Javni interes ovde nije izveštavanje o pojedinačnim slučajima kao što su princ Charles, Boris Johnson. Spomene se, evo, kažu danas Boris Johnson i dalje ima nekakve blaže simptome, dobro se osjeća, danas će da održava sastanak državnog vrha, naravno online. Princ Charles se oporavlja, on malo radi od kuće, ali to nisu udarne vesti. Sad kad bih ja pomislila, ne daj Bože da se nešto tako desi u Srbiji, da bi to zapravo bile prve vesti, jer bi se time počinjalo svaki pregled vesti, ali interesantno je da kako se zapravo u prvi plan stavlja opšte dobro ljudi kako reaguju, NHS, znači zdravstveni sistem, koliko može da izdrži i naravno ljudi koji su bolesti. O njima se izveštava, da li se povećava broj mrtvih, kako se pripremiti itd. Dakle, dobro su pričali, Boris Johnson za sada imaju samo blaže simptome. I kako ljudi reaguju? Evo, pomenuli smo malo atmosferu na ulicama Londona u večernjim satima. Kako izgleda tokom celog dana? Kakva je atmosfera? Kakva je snabdevenost prodavnica? Da li ljudi nose svuda i u svakoj prilici zaštitne maske, rukavice? Koliko se čuvaju? Većina se čuva. Naravno, preko dana, a pogotovo što smo imali posljednji nekoliko dana lepo vreme, to je ovde, znate, ovde se slavi kad sunce bude onako ceo dan, ljudi izlaze i postoji ta jedan, da kažem, talas panične kupovine. Recimo, ako pokušavate da kupite preko interneta hranu, da vam dostave, tim najvećim lancima koji nose hranu, nemate slobodan slot u narednih mesec dana. Dakle, po tome vidite da je narod se uspaničio, kupuje, stavlja i kupuje više nego što mu je potrebno. Ali ja recimo kada uđem u prodavnicu, supermarket ili neke privatne, ima svega. Nije problem. I videla sam danas da su najavili za naredne nedelje, pošto mi ovde tek očekujemo taj najveći talas. Snabdevači su najavili da će biti svega, da su se pripremili, da su u kontaktu sa proizvođačima, tako da se, znači, Britanci ne treba da brinu da će biti nekakvih nestašica, tako da kažem. A kad posmatrate ljude, dakle, znate, ima fotografija, ima snimaka, recimo, prošle nedelje, u nedelju baš, na pijaci cveća, ovde blizu mene. Znate, gomila ljudi, pola njih ima maske, pola njih nema maske. Ali isto tako imate snimke iz javnog premoza, recimo londonskog metroa, stravične snimke od utorka gde se ljudi prosto guraju da uđu. I naravno, zbog toga je gradonačelnik Sadiq Khan rekao da će jednostavno tražiti da se ukine javni prevoz. Trećina ispitanika danas vidim u novinama podržava da se ukine ovaj metro. A s druge strane, vi morate da imate javni prevoz. London je ogroman grad, postoje ljudi koji rade. Počevši od tih medicinskih radnika zaposlenih koji naravno su na braniku u borbi sa ovom bološću i virusom, tako da ne znam kako će to da reše, ali ne bih mogla da generalizujem, ima onih koji se čuvaju, koji su disciplinovani, znate, imate redove gde ljudi drže ostojanje 2 metra. Ima naravno i onih koji misle da su od toga jači. Hvala Danice na ovom izveštaju. Danica Ilić, dopisnica N1.